Jel mogu da odredim jednu IRL audiciju, brate, za IDJ show? A? Ne. Budem da treba da idem na neki boks meč, da se spremimo u 1:30. Ma ne moraš, samo snimi izvinjenje. Mogu da dođem, brate, ne moram da se izvinim. Dovoljno da se izvinim. A Tebra, a realno kad snimamo live, jebote, mi pričamo o tome, Tebra, unazad koliko hoćeš i nikako da to uradimo. Mislim, realno niko ne priča, nego sad kao, otvorili smo temu. Otvori mi svoja vrata. Otvori mi svoja vrata. Jel dobijam da? Ovde Nataša Bekvalac. Od njene, ali dobijaš od meni seki. To ide gaz. I kad ćemo live? Sad. Pa ne bre, ne, dođeš ovde i onda ti ja onako bratski, dva oženjena lika, pun gas, razumeš? Ono, o životu. A ti se oženio? Pa tu sam, brate, tu sam. Gde? Pa evo ti. Evo i ja. Evo isto ti. Evo, a ti? Evo isto ti. Kad će uđeš, a ti? Brate, pozdravite Pečurka, kaže da treba da se takmičite u ruletu, brate. To nije moja disciplina. Ma znam ti to ne voliš, niko ne bi, brate. Ja sam više nešto kao književnost. Normal, brate. Muzika, književnost, tako je. Šekspir. Tako je. Monolog neki. O, normal, brate. Ništa, brate, planiraj novembar ili decembar live, brate, da se obračunamo. Kako ide sa ovim storidima? Samo čekaj da ti pokaže, brate, nešto, samo sekund. Evo, čekaj, samo sekund. Gle ovo, dorazilo. Pišite baka majmun. Tebra, znaš da bi poginuo da uđeš u box ring samo? Box ring. A Tero nekad mora se bogine, znaš? Mislim, zna se. Eto, Box ring. eto tako. Tero, ako ginem da poginem slavno. Tebra, ali nema doping kontrole, normalno. Normalno jer šta ćeš ti onda? Onda se jebo ježo leđa, buras. Boli ti kurac. A Tebra, sve znaš. Šta ima? Evo neki live, neki kurac, brate, ne pitaj, brate.